Ajme! Ajme, dobrečka moja, pripala si me. A gde ste? Nisam te dugo videla. Bolje da ti ne pričam. Uhvatio me kuk. A jadna moja. E ti bolja? A je, je. Vratila sam se baš iz toplica, hvala Bogu. Neka. E, nego, šta ja to čujem da se Bela i Ferdo žene? Ko se žene? A... Bela i Ferd. Sad, nisi znala, sad sam srela Belu. Ma, a to, ma kako ne bi znala. Oni su ti meni to prvo i rekli. Nisam znala da se Ferdo razveo. Je, je. Stigli papiri o Suzane. Baš mi je Bela javila malo prije. A on, ko da mu je o glavu, a? Brzo. Ma nije, ajde. Pa znaš da su Bela i on već dugo zajedno, aj? Nego, što si ti ono tribala, aj? A to. Kilu bijelog i mlijeko. Dobro. Ma ne, pa zašto bi mi pogodilo? Nisam dijete. Juj! Vidi ovu! Ne mogu vjerovati da sam to nekad nosila. Halo? Pa to si nosila prošli tjedan na Sretenovom rođendanu. To si mi rekla. Ne mogu vjerovati. Dobro, čujemo se. Ajde, pusa. A da mi koji dan navratimo do Caritasa, ha? Evo, cure, službeno je. Rastali su se. Ko? Caritasi? Moji starci, evo, tata je baš jutros dobio papire. Jel ti bed? Ma ne, nije mi bed. Mislim, što, tata je sretan lijepo s Belom, mama je sretna s tim tipom i... Pa to je super divno, krasno, svi su onda veseli. Baš divno. E, dakle, krećemo mi s ovim stvarima. Ja to stvarno više neću nositi. Mislim, hoćeš ti možda? Kako si ona rekao da se ova zove? Elizabeth Taylor. Gleda frizuru, kuda je pao petarda? Daj se predstavi petljati u stvari u kojoj se ne razmiš, ne? Ova Lizika, tu ti je bila jedna od najljepših glumica svih vremena, znaš? Kje si ti popio? Pa pogledaj koju stara baba je. Uopće ne kužim kako si tak puno moga puta oženiti. Halo? Ej, da? Pa nije mi rekel da se ženi. Ko se ženi? Ma daj, Lilika, nema biti smešna. Mislim, pa nije prerano, pa znaš da već živi s Belom, ne? Kad se opet Ferdo ženi? Da, pa ne znam zakaj nam nisu rekli. Lilika, ne znam, budem ga pital, ne? Da. No, bog pusa. Ti boga. Reci ti kaj god oš, a Ferdo isti kod ta tvoja Elizabeth Taylor. O, da. To, majstore, danas je moj sretan dan. Sretan dan, ha? Tata, želiš mi reći nešto o tome? Čula sam se s mamom i s Lili tata tako da sve znam. Sve? A šta znači i mama je zvala? I kak je ona? Pa, zvučala veselo, evo, baš kao i ti. Eto, tata, sad sam ti ja prava moderna kćer, imam dvije mame i dva tate. Zlato moje, pa ti znaš, ti ćeš uvijek biti jedina moja curica, pa nemoj, molim te. Super, tata, hvala. Ej, samo da znaš, tata, ja apsolutno podržavam sve tvoje mamine odluke, ali kad kažem sve, tata, mislim baš sve. Ne, pa ti si moje zlato, znaš, meni je drago, mislim i zbog tebe i zbog Bele i to sve mnje. Bele, tata, napokon da si to spomenuo. Tako mi je drago, mislim, zbog nje i... Znači, i ti znaš, znaš. Da. Ne, i meni je, baš je i meni je drago zbog nje. Tako mi je, da. Šta je? Čuvate klupu da ne pobjegne, a? Čuo za Ferdo i Belu. Šta je se ono čuo? Pa žene se. Kad? Ne znam. Ma nije Ferdo lud, čovječe, tek sedne je riješio. Ne znam, to mi on rekao. Čuj, žene se. Hajde, vidimo se, bog. E, Jurica, da znaš kakvu vijest imam za tebe. Budalo, evo, pa to boli, hajde tebe. Mislim, on si toga znao, Lili mi je rekla. Lili, ma nemoj, ja otkud njoj? A pitanje je kak mi je ona rekla, a ne moj najbolji prijatelj. Ma daj, molim, pa zato sam i došao sad da ti velim tu, stari moj. Krenula me sreća, joho. Kje baš, sam tako, jedan put. Pa kje sad, da mi nisi možda zavidan, a? Kje bi ti bil zavidan? K-
Sam ne znam koliko je to meni sve skup drago. E, Ferzo, sad bi sve nekak drugče, kužiš? Ja tebe ne radim. Jesi ti danas neke poplze, cugao neke, ha? Pa mislim, zato i postoje najbolji frendovi, jel tak? Da se s njima podijeli sreća, jel tak? Ferzo, ti misliš da ja? Ti meni nudiš? Nudio, samo reci kad, sorry, stari. Samce. Halo. E, grof, ti si. Da, da, stižemo, stižemo. Normalno, ja častim. Ajde, Bog, Bog. Ej. A nisi baš neke dobre volje danas, ha? E, htjela sam te pitati što radiš sljedeću subotu. Ovisi, ovisi, lipa moja. A što ti treba? A htjela sam te pitati da li bi mogla rezervirati vrijeme za mene. Ajme, hvala Bogu, hvala Bogu. Mislila sam da me nikad nećeš pitat. Znači sve znaš, ne moram ti niš objašnjavati. E, ne treba Lili puno riči. A što si mi mogla reći prije, znaš? Ma znam, oprosti, ali nisam htjela da ne ureknem, znaš. A čuda moja Bela, toliko je puste škole završila, viruješ urok, Ali ti misliš isto da je malo rano, a? A joj, nemoj mi niš govoriti, imam još toliko tog za napraviti, ali... Nemam više što čekat. A valjda? A di će to biti, ja? Jesi našla dvoranu? Jesam, jesam. Ova velika dvorana Makarun centra. Tamo? Da. Ajme, Bela moja, da je to za mene. Ja bi našla na... Ali dobro, svak zna za sebe. Ova stara moja leti definitivno. Znaš kako mi je donijela nesreću s onim malim slatkim friendom od Marina? A ne to što si tu večer zabrijala s Marinom. To je sve bilo zbog haljene, stara moja, mali slatki me polio s pivom, ja sam se morala i čoprati i onda je došao Marin me malo utješiti. Da, imaš pravo da ti tu apsolutno ništa nisi mogla napraviti. Tako je, nisam. Šta da radim? Cure, tata mi je potvrdio. Oni Bela se žene. Ha, odvešću te na vjenčanje, ljubavi moje. Čekaj, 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 ne priče, kaj ti je točno rekao? Pa rekao je da se žene drugu subotu i za sve ostao je bio nekako tajnovit, ne znam. Valjda mu je malo neugodno predavno. Čekaj, a ko će raditi aranžmane? Možemo mi, možemo da, mi? Da, mi, please, ja bi, ona bi, i mi bi. Cura, što ja znam, to morate pitat Belu. Viki pokret, aranžmani moraju biti naši. Dobro, fair da smo nas dva prijatelji, koji smo vrag? Pa naravno, stari, mislim, pa mislim, kaj ti, otkud ti to, a? Ili ja to moram saznavati od ona dva hajvana? Pa ne znam, stari, velim ja, nije mi jasno, mislim, onda izgleda da danas i ove klupe imaju uši, jel? Gle, gle, kaj se nerviraš, ne? Pa gle, pa i sad, meni je sad rekao, malo. Nemoj ga braniti, mene se ovo ipak malo više tiče. Ej, grof, stari, sorry, znaš kaj, za malo da ne bi zaboravil, kuješ, ovo ti je, evo prebroj, evo ti. Ima dosta. Dobro, hvala i drugi put. Ej, bog, dečke, bog. Ej, bog, komice, daj sjedni, evo ja častim. Je? Ne bom ni pital koji je razlog tom čudu. Koma, Ferdin, sretni dan. Je, kaj se dogodilo? Da, ništa ja neću reći, nego dečki vi mu ispričajte, ja idem. Aj, bog. Aj, bog, bog. Bog, bog. Jura, zvoniš. Čuje. Ej, a mislim, a ko bi bil drugi neg ja, ne? Nego, da, tu sam u Golubici s dečkima sedim. Kada veliš, u subotu. Da, rekel bom im, u subotu. Bog, dečki, u subotu. U subotu. Joj, neću stić. Ništa, neću stić. Oh, to ste vi. A mislila sam da je pacijentica opet kasni. Morat ću je sljedeći put suočit sa odgovornošću. Nećemo mi dugo, samo smo htjele. Čestitati! Oh, znači čule ste, znate. Jesmo i htjeli bi ti ponuditi pomoć oko aranžmana. Joj, hvala vam, pa sama ne bi sigurno stigla. Znači ovak, mi smo ti zamislili crvene svijeće, znaš, i bijele kale. Normalno crveno kao životna snaga i bijelo kao čistoća. Aha, pa ja sam mislila... Možda nešto malo diskretnije. Pa može i disco, evo mi baš idemo u shopping. A nisam znala. Nikad to ne bismo propustile. Ej, dečki moji, već se zna i mjesto i vrijeme.
Ma jesi ti vidio našeg Ferdu? Jedva je ostal bez jedne žene i odjedan bol, hop, evo druge. Zna... Čista Elizabeth Taylor. A znaš ti da ti je Isus rekli mali Markiću? Je? Je. A reci mi, šta si ono rekao, di će biti svadba? U Makarun centru. Pa kaj nisu tamo konferencijske dvorane? E, to je sigurno Bela izabrala. Intelektualka. Drake, ali znaš da se i sa Ferdom neke čudno događa? Znaš kaj mi je rekao? Rekao mi je da mogu uzeti Belu kad god hoću. Kako misliš uzeti? Da. Pa baš tak, ne? Pa ja ne znam kaj se njemu događa. Čekaj, tebi je nudi, a meni plaća oštetu za nju. Ovo malo prolupo, šta je s njim? Hvala ti, dragi Bože. Hvala ti na tome, evo, kad si me učinio najsretnijim čovjekom na svijetu. Evo, ja znam da ti baš nisam dolazil prečesto. Mislim, bolje da budem iskren, nisam ti uopće dolazil. Ali u sad budem ti dolazil stalno. Evo, vjeruj mi. Hvala ti, evo, hvala ti. Ja sam strašno ganut, znaš. Na svemu tome kad si napravil za mene. I ovoga, kak da ti velim, mislim, ja sam... sad najsretniji čovjek na svijetu, ja znam da to mogu zahvaliti samo tebi, znaš, i ništa, hvala ti još jedan put, i ja bi ti sad zapalil svjećicu, kojiš, mislim, ali nemam love, a ti znaš i sam kak se veli, sirotinjo i Bogu si teška, ja znam da tebi nisam težak, čim si mi ispunil tu najveću želju u mom životu, hvala ti još jedan put. Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Hajde, Bože, Bog. Evo meni, moje drage Lilije. Šta si to fino kupila? Odbila sam malo srijemskih, znaš, mome Juri. On ti voli to, bile su na akciji u dućanu. E, da, sigurno on gušta kad ih ti spremiš. Kako ne? E, nego, baš sam vidjela Ferdu kod srce. Jesi li, sve je spremno, sve, da. A jel znaš, Dušo, kad će biti svadba? A kako ne bi znala kad sam ja Beli kuma, bogat, je? E, krasno, Dušo, znaš, baš ti se divim. Neka druga na tvom mjestu ne bi bila tako mirna. Jeli? A kako ti to misliš, a? Ha, čuj. Ljudi pričaju da je ona tvojoj sestri otela muža. Ma nemoj. A da znaš da je Suzana moja sama otišla, ako hoćeš znati. E, a onda su se ovi dvoje zaljubili poslije toga. Pa dobro, pa ljudi pričaju, čuj. Zašta, da. Pričaju. Nešto, neka ja čujem ko meni priča protiv moje prijateljice Bele. Ovim ću ga svojim rukama ovako zadaviti. Dobro, smiri se, Dušo. E, ajde idem ja, moji me sigurno čekaju. Ajde. Čakulona jedna baba. Ej, a Orhideje, kaj veliš? Da, Angie, hello. Pa Bela nam je točno rekla, nešto za disco. Ej, stara moja, znaš kaj ću si obuć? Šljokicastu haljinu, oko vrata ću si sve onako postavljati perje i još ću si nabiti onak sunčane naočale. Na sreću, pa ne idemo u studio 54. Nego u koji studio? Ej! Ma evo, pričam tu s našim Einsteinom o stylingu. Di si ti? Ej, a jel to Sanja? Daj ju pitaj koji studio? Kaj si rekao, ne, onu prvu uzmi. Ne, nikako crvenu, pa ti si više klasični tip. Da, okej, ništa, pusa. E, nisi ju pitala koji studio. A, to, Miramax. Niko čula. Kaj to Miramarsko? Ej, meni je to nekak čudno. Nego da vas dvojica niste nekaj krivo shvatili. Ma, hajdi, nažalost ne. Ali, dečki, ovo, predljeli niš. Ma, jasno. Yes, sir! He, Lilika moja, kaj si ti meni kupila moju srijemsku, ha? Bišća, dobit ćeš je doma ako dođeš za po ure. A bit će ste tu cijeli dan, ha? Ja sam upravo sad došao. Jeli? Ma Ferdo nas pozvao malo da proslavimo. Ma nemoj, a viš on je malo priviđen u crkvi, A vas troje, a vidi, tri lipotana. Ma ne bi čovjek spoja jednog poštenog čovjeka od vas. Ide ja do Bele. A ti si me dobro čuje? Da. Aj, še. Opasna, opasna. Uspojava nas ko Tito pionire. Oj, jure. Aj, ti sekla. Da, kut. A to si ti, pa daj pazi kut ideš. Izvinjavam se. Ma izvinjavaj se ti lepo komunistima, ne meni. Sreo sam Sanju, pa mislio sam kako... Pa je, znači tak, ha?
Mislim, umjesto da doma učiš, jel tak, ti se tu smucaš po hodnicima. Pa, išao sam po šiljinu. Ma daj, brankec, pa samo te cima malo kužiš. Ma sreo sam Sanju i da. Mislio sam da ne zaboravite ni mene. Ma nemoj, sad još i ti, ha? A niš mogu sam si ja i misliti, ne? To će, mislim, sad odjedan put će rodbina sa svih strana navaliti. Mislio sam ja i Sanja, ne, ono, problem. Smo si dobri, pa onda 100, možemo... 100 i 200, ali... 200, eto, 300, 300, hoće to biti u redu? Ali ne, ja ne... Ne, samo ti to stavi u džep i ja mislim, stari moj, da smo mi sad s tim gotovi, jel? Ne, a pa, dobro, jesmo, jesmo. Ej, došla sam te poviriti. A što je tebi, Srića? Ne sad, Lili, imam pacijenta. Ajme, meni. Ma treba te samo minuta, ajde, može on sekund bez tebe. E da možeš, a? Jel viš da mu nije ništa od me prestačnica ušla? A stvarno si djetinjast, ajde, brzo reci. Tila sam te pita kako ćeš veštu imat. A ti stvarno nisi normalna. Imaću odijelo. Da, odijelo. Ma da se ja na tvojom mjestu, ja bi imala najljepšu veštu kakvu nikad niko nije ima. Ajde, nastavit ćemo poslije, nestani, Bog, oprostite. A znaš, Bela, da stiza ništa? Jesi, Boga me. Idem ja vi kakve ću ti kolače peći. Bog. Bravo! Joj, predivna ti je, predivna. Joj, ja bi isto tako. Angie, ja mislim da bi bilo jako glupo da imate dvije iste zone. Da, Viki je u pravu, dobro ti kaže, ha? Što kažete, kako ide? E, ali ove sezone ti se nose besramno raskošne ogrlice. Ali otkud njoj para za dijamante? A Viki, pa ne mora ti raskošno nužno značiti skupo ili bogato. Da, draga moja, prosti, ali oni ljudi koji su uređivali one raskošne dvorce sigurno su imali brdo para. Dobro ti kaže. Joj, cure moje, možete i vjerovati da na ovom svijetu postoji žena koja se želi udati za mog tatu. Da, svaka čast, stari ti je ko Elizabeth Taylor. Sreća, Sanjin tata nije ni glumica, ni žena. Kako znaš kaj sam htjela pitat? Ej, Ferdo, bok. Čuj, štel sam te pitati ove pozivnice vaše, di ih radite? Ha, stari moj, to ti sve inače kužiš, ova Bela organizira, ne? Tak da ono i ne da da joj ja pomažem, tak da kje se to valjda da ne bi neke pokvarili ili već. Ženska posla. Nego čuj, ako ih već nije dala raditi, mogu ih ja napraviti. Zakaj da puno plaćate? Pa znam, kužiš, mislim, ali to bi se trebalo, velim ti, nju pitati, kužiš, jer zbog toga jer ona to sve radi, ili valjda, znaš, ono, da ne bi poslije bilo i ovo i ono nismo znali. Pa dobro, pita je, i pita je da li hoće zlatna slova. Pa dobro, mogu ja nazvat, kužiš, pa ćemo i onda... Pitati, jel? Je. E, dušo bok, čuj, evo, baš koma me pita, znaš, za ove pozivnice, on bi ih radil, bilo bi jeftinije, da. Je. I pita da li hoćeš ova zlatna slova da stavi. Da. Dobro, ajde, pus. Kaj je rekla? Rekla je da može. Može koma, samo neće zlatna slova. Nego? Ne, hoće crna slova, kužiš. Crna slova? Pa običaj je zlatna slova. Ma, pa ona hoće ta crna da bude onak više dostojanstveno, znaš, ono, diskretno i to. Je, intelektualke. No dobro, idem se ja primiti posla, okej? Okay? Jure, vidi, ovaj je lip, ja, vidi. O? Ovaj sam radila kad je bija Mio, ali se sićaš? A kaš ti mene, Jura, odvez pred oltar, a? No. Hajte, daj me pusti na miru više, no. A zašto mi ne bi živili kad sad pošten svit, a? Ne, Lili, pa ne mremo se sad ženit, pa hajte. A zašto ne bi mogli, Jura? Pa hajte, pa nemamo ni kinte, ne? Ali moraš kupit poklon, ne? Moraš, kuma si, moraš si kupit nekakvu novu haljinu, onak, nekakvu najljepšu. Pa je. Moram kupit lipu vešt. E. Ja hoću bi najljepša tamo, znaš? Mhm. Jure moj, a jel ti misliš da sam se ja malo nadebljala, a vidi? Nisi. Nisam, A bar me pogledaj vamo! Ma Lilika, mo kao tebi, pa ti si zvom Juri najlepša kad tebe ima ovdje. Ovdje, kad tebe ima, njega.
ima, e. Crna slova, čoveče. Pa tko da pišem usmrtnice? Pa brak je za muškarce ko smrt. A ne znam baš. Meni je malo žal kad se nikad nisam ženan. Pa babička je dvojici rekla da, sigurno bi tebi da si je pit. Kaj se nema spreda? Nego, kaj buš ti oblekao? Pa ne znam, Gucci ili Versace, pitanje je sad. Ja moram proluftat ono svoje plavo odijelo. Kuš, osjeća se naftalin. Proluftaj ti sebe, ti si sav na naftalinu. Nemojte sprdati. A koliko je dao za svirače? Šta misli, je li dosta 1000 eura, a? Ma čovječe, daj meni 500, ja mu ti sviral koliko hoćeš i kaj hoćeš. Jel, ti inako sviraš koliko hoću i kad hoću. A, evo i moje drage. Šećer na kraju slatkoga dana. Mene je ubio. Koliko posla. Je, pa dušo draga, jesam ti ja nudio pomoć? Znam ja kako bi to završilo. Da. A trenutno si ne mogu priuštiti duple posao. Je. A osim umora, reci, kak si? A ponovo me lovi panika. Panika te lovi? Pa gdje je ta panika da je ja ulovim? Misliš li da sam ja stvarno spremna za to? Ma zlato, ne da mislim. Ja to znam. Pa ti si spremna si ko mi, za Evropu. Pa znači onda možda za par godina i to ako mi progledaju kroz prste. Ne, grofe, neka mi je palo na pamet. Znam, ptiči je govno. Ma daj, mislim nekaj u vezi Ferdine ženitbe. Misliš to što se ženi ko Elizabeth Taylor, a? Ama ne to, nego kak je moguće da se i opet ženi v crkvi. Pa gdje si se ženit? U Golubici? Ma daj, čovječe. Čovjek se ženi v crkvi samo jedan put. Jo, a on se jednom oženio sa Suzanom. Si skopča. Čekaj, zvaćemo Lili. Lili to mora znat. Ako ne zna ona, ne zna ni papa. Jure moj, je li bolje meni ovako dignuto? Ili mi je bolje spušteno, a? Meni je bolje kad bi dignuto. A dignuto, je? Pa javi se, a? Ne, imam puno usta. Kakav si. Alo. Ej. A nemam pojma. Jure, kako to da se Ferd opet vinča u crkvi, a? Nemam pojma, nadam im neki tutnu. Evo, ne zna ni on. A znaš ti da meni sve to nekako čudno? Nema vinčanicu, pa onda u toj nekoj dvorani. Čudna je ta Bela, znaš? Ferda. Ne? Rekao je da mogu spravat velom. Što ti je reka? Ma ne govorim tebi koma. Što ti je reka, Ferdo? Rekao mi da mogu spavat velom. Ajme meni. Koma, zovi grofa i skupi svih. Sastanak za 10 minuta, ko Ferde. Aj sad ponovi što si rekao mom Juri. Aj! Sorry, stari, znaš kaj, izletilo mi. O čemu ona to? O čemu? Imate vi nama kaj toga objasniti. Aha. Da, oko tog vašeg vražijeg vjenčanja. Čekaj, vjenčanja? Vjenčanja! Kakvog vjenčanja? Pa vjenčanja za koje ja radim pozivnice s onim crnim slovima. Kaj? Dobar dan. Dan? Vidim ja nekome je dan, jel da? Mi misle da ja ne znam šta vi to radite, jel tako? Ništa, eto šta. Jadna li vam majka. Ajmo, idemo odavde. Diš se, idemo. Svi se pripremaju za Ferdin i Belin pir, a vi šta? Ništa, jel da? Ajmo odavde, idemo, gibanica. Dakle, Bela, ti si štela odkantati Dobričku i rekla si joj kaj?
Pa, pitala me kad će biti svadba, a ja sam rekla nešto neodređeno, kao tko zna. Jeli, jeli. Onda Lili je to rekla Juri, Jura je pital Ferdu, a Ferdo je to potvrdil. Gle, mislil sam da govori o ovoj lovi koju sam ja dobil na kladionici. A za to pare, Ček, to nije ošteta za Belu. Ošteta za što? Čekajte, ljudi moji, dajte se skoncentrirajte, imamo još puno toga za razjasniti. Naprimjer, zakaj sam ja radil one blesave pozivnice? I zašto si od mene tražila da ti budem kuma? A zakaj ti mene nisi pitala, ha? A ja sam mislil da smo si ti i ja najbolji friendovi. čekajte, pa ovo je komedija zabune. Pa, pozivnice su trebale biti za radionicu koju ja pripremam. A tebe sam, Lili, htjela pozvati da mi budeš podrška, znaš? Ne. Ma to znači da nema vjenčanja. I neću ti ja kuma biti, jel? Ja sam tribala ima najljepšu veštu na svitu. Čekajte, samo još malo strpljenja. Ali Ferdo, a zakaj si ti Juri rekel, da može spavati sa Belom kad goto hoće? Što si rekao? Daj, molim se, smiri se. Ljudi, dajte, molim vas, dajte se malo, saberite. No? Kaj saberi? Ti si lepo rekel da buš ti podelil svoju sreću s menom kad god ja to hoću. Aha. Mislim, Jura, ko vas ti te letina? Ko si ti patuljak, stari moj? Pa ja sam mislil, budalo, na tu lovu koju sam dobil na kladionici, a ne... Jura, znaš da si zbilja ovo kaj reke, te leti na patuljasta. Angie, tamo je bila jedna haljina baš za tebe. Ovako ti je bila, malo do ispod koljena i onak ti imala, znaš, onaj efekt malo ko zvono i na retro uzorak. A kaj je to retro? Tu? To su osnove, moja Viki, to su osnove. Aha, a kaj što su osnove? Ej, tata, bok. Ma ništa, kupila sam haljinu. Ma fantastična je, vidjet ćeš, da. A kako to misliš? Dobro, što s aranžmanima? Zašto? Aha. A dobro. Ajde, bok, tata. A kaj, ne sviđa joj se prijedlog za aranžman? Ma, cure, ne trebaju im aranžmani jer nema vjenčanja.